Sada nastavljamo dalje naše teme. Ukrajinci za džabe ginu. Nikada neće pobediti Rusiju na bojnom polju, čak ni uz podršku zapadnih zemalja, rekao je novinar Tucker Carlson tokom intervjua sa američkim senatorom Jamesom Davidom Vanceom. Ukrajina ne može da dobije rat protiv Rusije. Ukrajinska vojska, čak i uz podršku Zapada, u stotinama milijardi dolara, neće moći da potisne rusku vojsku iz regione istočne Ukrajine, rekao je on. Carlson je primetio da će nastavak podrške Kijevu zapadnih zemalja doneti još više mrtvih Ukrajinaca i dalju degradaciju zapadne ekonomije. O ovoj temi pukovnik Milorad Đošić i Perko Matović, predsjednik Centra za nacionalnu politiku, moji sagovornici ovoga jutra, dobar dan, odnosno dobro jutro, meni je dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što govorite za naš program. Evo da krenemo, dakle, da pomenemo svakako na prvom mestu intervju koji je imao zaista velikog odjeka na celoj planeti. Dakle, i da se podsjetimo upravo ovih reči, s obzirom da se spominje i da je sam Putin rekao u tom intervju da Rusiju nikada neće moći da pobede na bojnom polju, a to je negde bila ocena američkog novinara, šta nam vi kažete? Ja sam saglasan apsolutno sa time. Svakome je bilo jasno da je Rusija nepobediva na bojnom polju, pogotovo... Iako su se ujedinile sad je tu negde i brojne sile, zemlje i tako dalje, mislite da ostane nepromenjeno? Dakle, situacija je takva da je Rusija apsolutno bila spremna za ovo što je započela i da uopšte se sukob sa Ukrajinom ne posmatra kako će se završiti na samom bojnom polju ili kako idu pomeranja trenutno na bojnom polju, nego kako koja od tih velesila, kolokvijalno rečeno, prolazi u geopolitičkom smislu. Pa onda se kroz tu prizmu treba osvrnuti i vidjeti šta se od 2022. desilo u geopolitičkom smislu. Jedini minimalni trijumfi koji su kozmetičkog karaktera za Zapad su bili to što su Finska i Švedska, odnosno Finska već ušla u NATO, što Švedska u procesu ulaska u NATO, ali to su već kozmetički samo promene s obzirom da su te zemlje i de facto bile članice već. Ovo je samo da je potvrda onoga što je na terenu već bilo realno. S druge strane, vi imate BRICS koja je nikada jača, imate Rusiju čija ekonomija nije oštećena ni na jedan način, koja je prvi put i pretekla nemačku ekonomiju. Imate nemačke firme koje su odustale od sankcija, ponovo otvorile svoje postrojenje u Rusiji. Dakle, imate potpuno netaknutu Rusiju, ne samo netaknutu, nego u određenim spoljno-političkim faktorima i ojačanu i onu koja ne želi da preterano žrtvuje svoju vojsku i svoj narod, te ide na delimičnu, kako i predsjednik i kaže, Rusije specijalnu vojnu operaciju i na taj način oni eliminišu eminentnu pretnju prema onim teritorijama koje su do sada zauzeli, koje do sada štite, a čekaju moment kada će doći do sloma podrške Ukrajini i u tom momentu će moći da rat završi svoju korist onako kako god oni u tom trenutku budu smatrali da je bilo adekvatno. To u svakom slučaju će biti smena ovog režima, suđenje i formiranje tribunala u Moskvi da se sudi onima koji su činili ratne zločine, jedničko čišćenje na društvu. A u čemu je korist? Evo da čujemo, dakle, gospodine Đošiću, kad pričamo o Americi, kad pričamo o finansiranju, kad pričamo o podršci, da li možemo da kažemo da se Amerika nečega plaši? Odnosno, gde vidi korist tolikog izdvajanja finansijskih sredstava, naoružanja? Evo da kažemo i ovaj podatak da je Američki senat na glasanju juče usvojio zakon o inostranoj pomoći vredan 95,3 milijarde dolara. Dakle, to su milijarde dolara za podršku Ukrajini i za bezbednostnu pomoć svakako Izraelu i humanitarna pomoć za civile u pojasu Gaze. Kada pričamo o svim tim sumama, o svojoj toj podršci, dakle, zbog čega? Pa, krajnji cilj je da se osvoji Rusija. Kompletno. Da se razbije Ruska federacija na desetine malih državica i da se normalno vlada... Pričamo o cilju Amerike, je li tako? Pričamo o cilju Amerike. I normalno i Engleske kao, da kažemo, nekoj mentalnoj podršci Amerike. Jer osvojiti Rusiju je nešto fantastično, ali nešto nemoguće. Ovih 95 milijardi dolara ljudi obično misle kao da je to 95 milijardi nekih para u džakovima, međutim, to nije to. Prošto se ogleda to. Znači, vojna oprema i naoružanje. Međutim, ja mislim da je sve to naduvano i da tu je verovatno dolazi do fantastičnog pranja novca, jer posao sa naoružanjem je, da kažemo, prvi od svih poslova na svetu. Droga je tu posle toga. A što mislite da je naduvano? Sad izvinite, u smislu da nije toliko i u toj meri? Gledajte,
ako jedan avion, ja ću pričam o avijaciji, avion F-16 košta recimo 30 do 50 miliona dolara, plus imamo tu opremljeno i naoružanje još nekih 20-30 miliona, pa neka ga zaokružimo na 100 miliona. To znači na milijardu dolara mi imamo 10 aviona F-16, pa na 95 milijardi, eto, izmnožite puta 9, i to tamo da pokupe sve avione F-16 u svetu i da predaju Ukrajinu. Da. A to je nemoguće. Što se tiče tenkova, oni su malo jeftiniji od aviona, ali opet to mnogo nešto ispada ako se uključi avijacija, artiljerije i tako dalje. A sad, s obzirom da vi znate, da kažem i taj financijski moment, odnosno koliko, koje su cene i sve to, kad kažemo ovaj broj, 95,3 milijardi, da. Je li to puno ili nije? Nemoguće. To neko će finu mašinu za pranje novca stavi sve u redu. Mislite, puno je? Mnogo. Puno. Mnogo, mnogo. To vas pitam. I sad oni to proglašavaju kao, eto, Amerika će dati 95 milijardi, ne znam Francuska koliko, ne znam. U međuvremenu Francuska je povećala 30 do 40% uvoza ruskog gasa. Tako da tu jedni i drugi rade jedni drugima iza leđa, jer normalno da Francuska, pored tog gasa što uvozi iz Amerike, normalno neće da ostane bez ruskog. Zašto bi ostao kad je ruski M brže stiže, M je jeftiniji. Tako da ovih 95 milijardi je premnogo i to se na kraju Ukrajina, rekao sam malo pre, Ukrajina je cilj da se stane nogom na rusko tlo, jer Rusija nije nastala iz Moskve, Rusija je nastala iz Kijeva, tako da to znamo. I zašto u stvari svi oni hoće tu Kijevsku lavru da uzmu, jer to je nešto što je, da kažemo, u našem pravoslavnom svetu svetinja broj jedan, da kažemo, najveća. Mada sve svetinje ne možemo mi da ih poredimo, ovo je svetinja 1, 2, 3, 5 ili 10, ali da kažemo da je jedna od najvećih svetinja koju oni hoće da te sve, da kažemo, neke umetnička dela i prenesu što u Evropu, što u Vatikan, što u Ameriku. A koliko, evo sad, kad pričamo o pomoći gospodine Vatoviću, deli i Amerikance, uticajne, one koji, evo sada da konkretno da pomenemo američkog milijardera Maska, koji je također rekao da nema šanse da Putin može da izgubi rat u Ukrajini. I onda u tom kontekstu je spominjao i ovu pomoć o kojoj sada pričamo, da to neće da pomogne, da neće dati zadovoljavajuće rezultate. Dakle, koliko se i tu menja i razlikuju se stavovi? Ja ne mislim direktno na Ilona Maska kada ću reći sad ovo što ću reći, ali na zapadu ali u Americi postoji dve varijante rusofobije. Jedna je pragmatična rusofobija, ona vlada u republikanskim krugovima i u demokratskim krugovima vlada ideološka rusofobija. Dakle, demokrate će raditi sve protiv Rusije, vrlo otvoreno i iz svog shvatanja, a republikanci će imati potpuno isti stav. U suštini, samo što će pragmatično za korist Amerike drugačije pristupati tome. I to smo videli na osnovu njihovih izraza. Dakle, niko od njih ne smatra da su oni pogrešili proširenjem NATO-a. Dakle, najveće je to proširenje o kome predsjednik Putin stalno priča, o kome Rusija stalno zamera NATO paktu. Najveće proširenje je bilo pod republikanskim predsjednikom Georgeom Bushom. Svi ovi što su sada oko Trumpa, što su glavni u republikanskim partijama, su i tada imali prilično visoke funkcije i nisu videli ništa sporno. U tome videli ste u intervju, kad već pričamo o njemu, Condoleezza Rice i dalje vrlo aktivna, svi ti koji su i tada bili, sad evo šef CIA, nekadašnji ambasador u Moskvi. Dakle, to su sve ljudi koji imaju veliki beleg iza sebe i oni, dakle, nemaju nikakvu drugačije shvatanje spoljne politike, nego imaju te kozmetičke za unutrašnje potrebe razlike kako bi pridobili manje ili više glasova naroda. Dakle, tamo vlada rusofobija, tamo se smatra da je Rusija... A kako kod prosječnog Amerikanca? Koliko njih interesuje rat? Pa pazite, ako vi ste imali propagandu Red Scare-a, tako se zvala, dakle, nekada i 50-ih godina, ajde, tada ćemo reći da je bilo opravdana, s obzirom da nije bilo Rusija, nego Sovjetski savez, da je bio hladni rat. Dakle, tada ste imali sukobljene dve strane i tada je bilo opravdano što imate propagandu protiv nekoga sa kim ste otvoreno sukobljeni.
Pa se sećamo da su onda Sergej Lavrov i Hillary Clinton za vreme Baracka Obame, kad je Dimitri Medvedev bio predsednik, doneli ono kao simbolično dugme sa restartom i rekli da to restartujemo naše odnose, nema više neprijateljstva, nema više ničega. Oni su nastavili da rade Rusi iza leđa i nastavili su da rade propagandu kroz svoje, dakle, medijske kanale koja je i dalje prikazivala Rusiju kao nekoga ko želi da ugrozi bezbednost, ne znam čega. Pa je, na primjer, jedno od najpoznatijih na CNBC-u bila da je Rusija napravila invaziju Čečenije, kao da je otišla u neku drugu zemlju, a ne da je rešavala teroristički problem na svojoj suverenoj teritoriji. Dakle, oni su majstori da to prikažu na taj određeni način, ne žele da sagledaju realno ruski konflikt. I evo još jedan primjer velike ironije. Bibi Netanjahu, koga ja inače smatram pozitivnom ličnošću, ali on je, dakle, održao intervju sa Jordanom Petersonom pre otprilike godinu dana od danas i u tom intervju je dao istorijsku paralelu, skoro pa identičnu ovoj koju je dao Putin. Dakle, istorijske razloge, istorijske fakte, istorijsko opravdanje zašto oni smatraju da treba da Izrael postoji, da osvoji Gazu, da ne znam šta je sve u tom momentu pričao, ali dakle potpuno istorijski osvrt 2000 godina unazad. I tada je u američkim medijima bilo kako je on jedan sposoban lider, kako je upoznat sa istorijom, kako je to sve neverovatno, kako je on savršen intelektualac. Putin je napravio dosta kraću u odnosu na tu istorijski osvrt, dakle samo od Kijevske Rusije. I to je vrlo brzo preko toga prešao, više se bavi ovim relativno svežim istorijskim momentima oko nacističke Nemačke i slično, ali nije ni važno. Onda su rekli, pa on traži opravdanja ne znam kad u istoriji. To i to vam pokazuje tu neverovatnu ironiju. Dakle, svaki problem, nijedan nije nastao danas, nijedan nije nastao juče, niti je pitanje Kosova kod nas nastalo juče, niti je pitanje Ukrajine počelo sa Majdanom, nego sa još tri revolucije koje su iza toga bile, sa politikom koja je bila krajnje problematična i pre toga, sa pokušavanjem gašanja požara na svakom koraku, što su ruski političari u Ukrajini radili, do onda zabrane njihovih političkih partija posle Majdana. Ja ne znam zašto niko ne priča o tome. Dakle, evo, ajde, Majdan se desio, bili su umereni sukobi. Nakon toga i pre aneksije Krima, ili kako god hoćete da nazovete, su zabranjene s radom sve proruske partije u državi. Ako ste toliko sigurni da narod ne bi odabrao tu politiku što im niste pustili da normalno posluju, onda će sada ići odmah opravdanje da su to špijuni, saradnici KGB i to, ali da li je moguće da je svaka bila saradnica? Kako nema neka rusofilska partija u zemlji u kojoj je pola stanovništva govori ruskim jezikom, bar. Dakle, tako da to je sve potpuno neverovatno i ja smatram da će se na kraju, kada bude bila retrospektiva, kada ukrajinski narod bude video na kakvu su roller coaster otišli sa ovom vlašću koju su odabrali, da će to ovo biti najmračnija godina njihova istorija, a imali su prilično mračne godine. A šta mislite sad, evo da se vratite na intervju Takera Carlsona, da li se ne prašta komu je sagovornik ili se ne prašta ono što mu je sagovornik rekao, pošto se sad naprasno spominju i najave Evropske unije da će da mu se uvedu sankcije i tako dalje. Dakle, šta je tu sporno? Ono što je Putin rekao tokom intervjua ili to što novinar radi potpuno legitimno svoj posao novinarski? Putin je u stvari rekao to više puta, međutim, sada je malo Zapad to i čuo. I to je tako da su ovog novinara... A što je baš sada čuo? Pa oni u stvari čuju onda kad hoće da čuje, a i to što je malo pre gospodin Matović rekao, pitanje je koliko čuju, odnosno kako se to predstavlja. Ono, kad je spomenuo Čečeniju, zašto su oni otišli u Čečeniju, a nisu, i to su oni kao tamo nešto radili, je li tako? A ne pita se zbog čega. Tako da novinaru sigurno zameraju to što je on otišao tamo da bi Putina, oni, što kaže gospodin Matović, demokrate, on praktično uzdiže, jel tako, Putina, protiv koga su oni, ne samo protiv Putina, nego protiv cele Rusije, protiv celog pravoslavnog sveta. Tako da njima je sada krivo to što se ne to nešto počelo po svetu da se čačka, jel tako. Mada ogroman broj Amerikanaca u stvari ne zna da je Ukrajina. Ne zna. Jednostavno ne znaju ni gde je Srbija, ni gde je Ukrajina. Pričamo o narodu, pričamo o građanima. Pitanje je da li znaju gde je Evropa. Međutim, američkoj politici
fantastično odgovara da Evropa ratuje. Jer njima je Evropa, u krajnjem slučaju, Evropa trnu oko. Njima, oni su, da kažem, opčinjeni Evropom, ali, da kažemo, u nekom smislu da oni hoće i Evropu da unište. Jer pogledajte šta se dešava. Oni su 1917. se uključili u Prvi svjetski rat. 1941. godine su inscenirali praktično napad Japanaca na Pearl Harbor. Da. Pa su se uključili. I onda iz svega toga normalno izvukli debelu korist. Zato oni u stvari, u krajnjem slučaju, guraju Evropu u rat sa Rusijom da bi se posle eventualno uključili, jer gledajte, nemački ministar odbrane je rekao da za 5 godina Nemačka treba biti spremna za rat. Nemačka ne sme, evo ja im kažem, iako nisam ja neki strateg, ne bi trebali Nemci da se šale ovoga puta da krenu u neki rat, jer to će biti pogubno ne samo za njih, nego za celu Evropu. Da. Evo sad, Putin, vratit ću se i opet na ovo što je rekao, da je spreman na mirovne pregovore i da on čeka da Zelenski bude taj koji će da ukine dekret o zabrani pregovora s Moskvom. Pa tu ipak mislim, bez obzira na sve, da je to samo nominalno rečeno. Dakle, to je uvek nominalno rečeno sa obe strane. Dakle, Zelenski kaže da je spreman za pregovor. Znači, možemo reći da je to izjava protokolarna. Naravno, da. A evo što vi kažete, evo sad, ovo što sam pitala gospodina Đošića na temu intervjua. U čemu je razlika i kako se i zašto se pravi razlika? Da li se intervjuiše Biden ili se intervjuiše Netanjahu ili se intervjuiše Putin ili mi novinari kada prosto, eto kažem, radimo svoj posao i potpuno legitimno to. Da li se, što je, koje je vaše mišljenje? Pa oni smatraju... Ili se ne prašta ko je sagovornik ili se ne prašta šta je sagovornik rekao? Ne prašta se ko je sagovornik, svejedno je šta je rekao, zato što se računa kao suprotstavljena strana. Dakle, u ovom momentu, dakle, ide narativ sa obe strane. Narativ i u Rusiji ide da je u ovom momentu rat sa celim kolektivnim zapadom i Amerika isto tako predstavlja da je, iako neće otvoreno da kaže, ali da je rat sa Rusijom na, dakle, koji izvršavaju Ukrajinci. I to je jako vrlo bitno da se kaže. Dakle, Ukrajina koja je vežbana po NATO standardima od 2014. do danas bar i koja ima sve ukupno ide cifre i do 700 milijardi. Da im je dato, ako mislite generalno 95, zamislite tek tu cifru u prethodne 2 godine. To znači da vi trenutno u ratu sa Rusijom imate ekonomski najbolje opremljenu vojsku NATO pakta. I opravdano da to ne postoji nikakva razlika. To što nije formalno članica je potpuno drugo pitanje. I kada vi date platformu nekome ko se sa vama sukobljava, vi plaćate taj rad, servisirate ga sa 700 milijardi, a onda vam jedan od najvećih vaših novinara, najpopularnijih, da platformu onome protiv koga se borite, to će se sigurno posmatrati kao nešto negativno. I to je normalno. Mislim, zamislite da je neki naš novinar odradio intervju sa Billom Clintonom za vreme 78 dana naše borbe. Nije da bismo baš imali razumevanje za novinarsku delatnost u tom trenutku. Složit ćete se. Pa dobro, ja sam novinar, pa ne mogu sada da gledam iz vizure. Bilo bi malo, zapravo malo više pristrasno da to komentarišem, ali što se tiče samog Zelenskog, da li po vašem mišljenju njemu sledi puč? I šta će da bude sa njim? Kad pričamo i o ukrajinskom narodu. On će jedno dana da nestane. Pošto se on obezbedio, znamo... I izvinite, sad molim vas što vas prekidam, ali budući da ste nam veoma lepo objasnili i pričali ste o vojnom naoružanju, imamo i onaj drugi faktor, možda još bitniji, a to su ljudi koji bi trebalo da upravljaju istim tim naoružanjem i da sedaju bilo u avione ili u tenkove. A davno smo se upravo bavili tom temom kako su vojnici, odnosno ljudi koji se sada priključuju sve stariji, da su lošeg fizičkog zdravlja, lošeg mentalnog, odnosno psihičkog zdravlja, zbog scena, zbog svega što prolaze, što vide i tako dalje. Da čak slagaću, bila neka informacija 43 godine, da je otprilike negde i prosek godina vojnika. Pa zato što im je mladost poginula. Ukrajina je za ovih 3 godine
tako sad će da bude. Ja se vama izvinjam, imam jedno uključenje. Molim vas, sad nastavit ćemo, zapamtit ćemo gde smo stali, zato što je danas nastavak suđenja roditeljima dečaka ubice koji je počinio masakru u osnovnoj školi Vladislav Rimnikar u Višem sudu u Beogradu, i ovom temu ćemo da se bavimo i u našem studiju do 12 sati, a tamo je naš Mirko Milaš, novinar Informera, pa da vidimo kakva je situacija. Dobro jutro. Dobro jutro, nalazim se ispred Višeg suda u Beogradu, gde će se danas nastaviti parnični postupak porodice Dukić, koja je tužila porodicu Koste Kecmanovića. Pokojna Andrijana, koja je imala 13 godina, njena porodica je podigla tužbu protiv škole, takođe protiv Kostinih roditelja i Koste. Takođe, oni se nisu priključili ostatku porodice koja je bila u prethodnom tuženju. Znači, oni traže odštetu nematerijalnu povodom pretrpljenog straha. Dakle, Viši sud treba danas da odluči o tužbi nakon procesa parnice za naknadu nematerijalne štete, za potrebe pretrpljeni strah i duševni bol koji je nanet usled gubitka bliskog lica, odnosno člana porodice, za pretrpljeni strah koji su doživeli nakon smrti njihove ćerke. Dakle, pratit ćemo suđenje, idemo sada uživo, ekipa Informera će pratiti suđenje, tako da javit ćemo vam nakon suđenja šta je sud odlučio, a mi sada moramo da uđemo u Viši sud. Studio. Hvala Mirko na ovom uključenju. Svakako ćemo da pratimo. Ja ću još jednom da kažem da ćemo od 12 sati i u našem studiju da se bavimo ovom temom i da govorimo upravo o ovome, ali i očekujemo uključenja od kolege Mirka svakako tokom dana ako bude nekih novih informacija. Evo, izvinite još jedno što sam vas prekinula, ali da se vratim na pitanje. Pitanje je bilo i ljudski faktor kada pričamo o svim onima koji će da koriste isto to naoružanje, gde Ukrajinci sa tim stoje. Ko su ti ljudi i da li je to negde neki resor koji se takođe gubi, a da se negde zapostavlja, jer džabe sve ovo ako nema ko da ratuje. Tako je. Oni su izgubili mladost i Ukrajinu košta ovo otprilike milion žrtava za ovih nekoliko godina. Tako da je to zemlja se, da kažemo, prepolovila sa stanovništvom. Oni su po popisu iz 2012. godine imali oko 42 miliona stanovnika. Sada imaju jedva, ako imaju 20 miliona, od toga milion je poginulo. I gledajte, Ukrajina je u krajnjem slučaju, da kažemo, izazvala Rusiju na ovu vojnu operaciju, specijalnu vojnu operaciju. Zašto? Pa ubili su 15.000 stanovnika tamo u Donjecku, od toga 1.000 dece. Verovatno bi to bilo i više da nije krenulo sve ovo. Tako da je rezultat ovoga da se dva slovenska, bratska, u krajnjem slučaju naroda, između sebe da ratuju, je rezultat milion žrtava i preko 20 miliona raseljenih ljudi, što na zapad u zapadnu Evropu, što na istok u Rusiju, jer gde će da pobegnu nego tamo, je li tako? Tako da, ovo sa 46 godina, to je prosek, ko zna koliko oni... Ili 43, kako ste rekli. Da, ja sam znam za podatak 43, ali svakako ta granica možemo da raste. Koliko godina oni u stvari i šalju, da kažemo, u rat te neke ljude. Jer pogledajte, ima dosta... U kakvom su stanju oni, ovo što ste rekla, što zdravstveno, što fizički, što psihički? Kada pošaljete oficira sa 65 godina, ja sam neki dan stekao pravo da se vozim u autobusu za džabe, kako to kaže naš prosti seljak. E pa neka vam se sreću. Hvala. I onda treba da ga pošaljete i on njemu nije teško kada zna koga ima napred, odnosno kog neprijatelja ima napred. Međutim, kada pošaljete istog tog oficira, na primjer, u rat protiv Rusije, tu je teško, mislim. Teško se odlučiti na borbu. Zašto? Čemu? Tako da na taj način dovedite do, da kažemo, ljudi u glavi prevrnu, pa kažu zašto bi se ja borio protiv Rusije, kad su u krajnjem slučaju oni moja braća. Evo, pročitao sam neki dan i to opet ova igra reči, kako rekao ste malo prije ili već tako nekako, kaže, mnogo u malim grupama su napustili položaje. To se nekad zvalo dezerterstvo.
i tako u malim grupama su izgubili na celom tom ratištu otprilike oko 30% ovih boraca, tako da će jednog dana kad se ti neki prostori, da kažemo, povrate, osvoje, onda će da ide jedna veća, da kažemo, prostorija na jednu veću prostoriju napred, pa opet borbe. U krajnjem slučaju, moja malenkost je primetila da Rusija praktično nije ni u pregledni prvog konja u onu trojku koju ona zna da jaše i koju smo mi, da kažemo, u tim nekim pesmama upoznali kao nešto fantastično. Ali evo, ja sad to prebacujem na rat i na to neko ratno dešavanje. Da. Koliko NATO sad u svemu ovome igra ulogu? Koliko na čvrstim nogama kada govorimo o tome koliko je zapravo u odnosu, ako pravimo paralelu, na klimavim nogama, da se bolje izrazim, ne na čvrstim? Da li su čvrsti kao ranije? Ja ne mislim da su na klimavim nogama. NATO pakt je najjači vojni savez u istoriji čovečanstva, to je sasvim sigurno u ovom trenutku. Dakle, ni u jednom istorijskom trenutku nije postojao neki vojni savez koji je bio toliko dominantan u svetu koliko je dominantan NATO pakt. Upravo zbog te dominacije NATO pakta je se Rusija i opredelila za ovo za što se opredelila. Dakle, ja smatram da je ipak, iako to je među onim geopolitičkim momentima o kojim smo pričali na početku, važno da je ipak, bez obzira na neke, kako bi se reklo, čudne zvuke iz Mađarske, po NATO pakt čudne, da je inače ova vojni zahvat Rusije ipak ujedinio NATO pakt i da su ipak dali ponovo potvrdu razloga za postojanje. Dakle, od momenta od kad su se sukobili Rusija i Ukrajina, svi antonati pokreti u Evropi su izgubili podršku, ne samo da su izgubili podršku, nego mnoge partije koje su u svom programu imale umanjenje NATO-a ili, ne daj Bože, iščlanjenje, u ovom momentu su ih potpuno zbrisali. Kao najeklatantni primjer je Nacionalni front koji je u svojom programu imao u Francuskoj iščlanjenje iz NATO pakta. To više niko ni onako tihim glasom više ne pominje. To je u ovom momentu nezamislivo. Jedino još ko je ostao dosledan toj politici umanjenja prisustva u NATO paktu, ali ne raščlanjenja NATO pakta, i AFD, kojem je deo politike saradnje sa Rusijom zbog ekonomskog položaja Nemačke, pa iz tog razloga ne žele da se sukobljavaju Rusije, ali nemaju nikakav problem sa samim članstvom u NATO paktu, niti sa obnovom Bundeswehra ili pojačavanjem Nemačke vojske. Tako da NATO je tamo gde jeste, ovo nije nastanak multipolarnog sveta i ukoliko bi on uspeo da nastane u ovom trenutku, ne bi značio... Ali Stoltenberg je odgovorio da je bilo koja sugestija da članice NATO neće braniti jedna drugu, ugrožava bezbednost Amerike, Evrope, ali NATO vojnika i negde zato... Ne, to su sada aktualne teme oko kojih se razgovara, ali kažem, kada god dođe do nečega što je od egzistencijalnog značaja za evroatlantske interese, oni su svi jedinstveni i u nijednom momentu nismo videli ni jednu krizu u tom smislu. Dakle, kažem vam, moje mišljenje je da i ako nastaje novi multipolarni svet, da će i dalje najdominantniji pol na tom svetu biti evroatlantski, a da je dobro što će postojati pol koji ima mogućnost da ih ugrozi, jer na taj način se stvara, dakle, neki prirodni balans moći u svetu i na bolji i kvalitetniji način se rešavaju političke krize ukoliko to ne eskalira na neke neslučajne razine. Evo, iskoristit ću priliku da pročitam jedan tekst od jutra među najnovim informacijama da dronovi ukrajinske vojne obaveštajne službe su pogodili i potopili veliki ruski desantni brod Cezar Kunikov u Crnom moru. Saopštili su za ukrajinsku pravdu izvori iz obaveštajnih krugova. Prethodno je Rusko ministarstvo odbrane objavilo da su njegove PVO snage noća su borile 6 dronova u Crnom moru. Istovremeno je više Telegram kanala javilo kako nešto gori u moru između Alupke i Kacivelija. I da, evo, malo ovo prokomentarišem, ovde može inače na našem portalu da se vide detalje, da se vide i fotografije, da je na tom području više helikoptera viđeno, ali kada pričamo, negde se govori malo i o tehnikama ratovanja i ovakvim informacijama što se zapravo dešava na frontu, je li ima nešto iznenađujuće u tom smislu? Pa, sasvim se u zadnjih, hajde da kažemo, 99. 2000. godine, evo sada
ide tu već 24-25 godina. Da kažemo, u ovom ratu sasvim se, da kažemo, promenio neki, ajde da kažemo, neki vid ratovanja tu, ajde, i da kažemo, dronovi su ili te bespilotne letelice, kako ja volim da ih zovem, dronovi su mali za ratovanja, bespilotne letelice mogu da budu mogu da budu čak u veličine pravog aviona. Šta hoću da kažem? Ta dimenzija rata je izmenjena i, da kažemo, brodovi su sada praktično na izvolte nekoj vrsti naoružanja. Iskander, recimo, ili šta ja znam, te neke, ti neki kinžali protiv kojih nema praktično odbrane, mogu da potope bez problema jedan nosač aviona. A opet, ako ga potope, opet ja mislim da će to neko, da kažemo, da će ga postaviti. Kao što su, malo pre sam spomenuo, američki izazov Japanu, tamo kada je 1941. godine počeo rat. Znači, ajde da kažemo, tehnika ratovanja se sasvim promenila u odnosu ne samo 99. nego da pričamo ranije. Međutim, i dalje je ostalo, Amerikanci i Englezi rade avijacijom protiv, evo sada hoćemo da spomenemo malo i ove Hute dole u Jemenu, i normalno sa tim avionima rade bez problema, zato što ovi nemaju protiv čega, čime da se brane. Tako da, eto, na jednoj strani imamo, to je neko staro ratovanje, da kažemo, avijacijom koja je još uvek tu negde na snazi, F-16, 15, 18, a na drugoj strani imamo moderno ratovanje dronovima. Evo, vidimo da je ruska jedna fabrika isporučila nekoliko ili već nekoliko desetina tenkova koji se sad opremaju protiv tih dronova koji imaju ono gore, onu mrežu, tako da ne može tek tako dron da pogodi taj neki lutajući ili već koji, da pogodi tenk tek tako, nego se jednostavno tu rasprši i nastavlja dalje. Eto, to je to što se ratovanje, da kažemo, modernizovalo. Toliko. Znači, ta dimenzija rata je, da kažemo, skočila mnogo napred u odnosu na 90. godine, pa i ranije, normalno. Da, modernizovala. Evo da prokomentarišemo situaciju u Izraelu. Netanjahu inače preti slanje vojske na prelaz Rafa, kroz koji prolaze i humanitarna pomoć u pojasu Gaze. Egipat je dogovorio na to da neće da dozvole i pojačaje vojno prisustvo na granici. Da li se tu može očekivati sad neki novi sukob? Ja mislim da nije isključeno da će izraelske snage dejstvovati po zemljama u kojima postoje drugi iranski proksi. To bi moglo da eskalira ovaj rat na potpuno neke druge nivoje. Iako smatram da Izrael nije kriv za ovaj sukob, iako smatram da je krivica na Hamasu i da su oni izazvali ovaj sukob, da Izrael na jedan način nije mogao pretpostaviti da će se jedan takav pohod na njegovim narodom desiti, ipak smatram da izraelsko rukovodstvo, iako dalje ispravno u svojim ciljevima eliminacije terorista, oslobađanja ljudi koji su oteti, ipak malo počinju da gube kompas sa načinima na koji taj, inače, plemeni cilj žele da ostvare. Mislim da su previše radikalni u svemu tome? Ne mislim da su previše radikalni, nego smatram da nemaju, da su u tom afektu izgubili momenat koordinacije sa svojim saradnicima i sa onim ljudima od kojim egzistencija postoji. Dakle, čovjek se sukobljava, eto, retorički, ovo što mi možemo da vidimo, sa Bajdenom. Izrael ne bi postojao više od 16 minuta ukoliko ne bi bilo podrške Sjedinjenih Američkih Država. To je svakome apsolutno jasno. Da. Dakle, i iz tog razloga smatram da su malo počeli polako da gube kompas. Tu Palestinci ne mogu mnogo da urade, bez obzira što je to, postoje neke pukotine u tim odnosima. Oni ne mogu da sebe pronađu u ovom trenutku. Previše je silovito IDF udario. Jedino, dakle, što ja smatram da bi moglo da se desi u naredne dve nedelje, i evo, to će svečano prvi put izgovoriti na ovoj televiziji, prema nekoj mojoj analizi, smatram da bi Izrael mogao mnogo, mnogo otvorenije i mnogo radikalnije da dejstvuje i po drugim iranskim proksijima u, recimo, Libanu ili na nekim drugim mestima.
Evo da pročitamo još od vesti od ovoga jutra šta se događa. Kaže, drama u Ukrajini, ovo se nije dogodilo još od početka rata. Katastrofalne vesti sa bojišta. Za Ukrajinu se sada pojavljuje teška situacija na frontu, napisao nemački novinar Paul Ronald-Seimer za Bild. Ovo je vjerojatno najgora kriza za Ukrajinu od početka sukoba 2022. godine, rekao je. Jedan od vojnika oružanih snaga Ukrajine sa kojim je novinar razgovarao je rekao da vojska doživljava akutni nedostatak naoružanja i ljudstva. To je ovo upravo o čemu smo govorili. Hitno nam je potrebna mobilizacija. Ljudi očigledno ne razumeju koliko je situacija kritična, požalio se vojnik. Neizvestnost i razočaranje postepeno obuzimaju zemlju, a jedno jasno, Rusija je u prednosti, zaključuje on. Eto, upravo sve ovo o čemu ovoga jutra govorimo, dakle i pričali smo o naoružanju, pričali smo o ljudstvu i o onima koji se mobilizuju, ali i da se vratim, evo još jedna od vesti, Carlson zbog Rusije ponovo šokira Amerikance. Šire se snimci, posle intervjua s Putinom ovomu neće oprostiti. Moskva ostavlja prijatni utisak od bilo kojeg grada u Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je Tucker Carlson tokom razgovora na svetskom samitu vlada u Dubaju. Za mene je bio šok to što je Moskva, u kojoj nikada nisam bio ranije, najveći evropski grad sa 13 miliona stanovnika, mnogo prijatniji od bilo kojeg grada u mojoj zemlji. Nisam imao pojma o tome, mnogo je čistije, bezbednije i estetski lepše. Njena arhitektura, hrana, usluge bolje su nego u bilo kojem gradu u Americi, rekao je Tucker Carlson koji je proveo u Moskvi 8 dana. Jel on sad, evo, ja sam se negdje nasmijala čitajući ovo i vi, ali on sad namerno na neki način možemo da kažemo da je, da li možda pregruba reč, iritiranje, ali prosto skretanje pažnje, pa i ovi neki detalji i kako će stvarno sad sve to da reaguje, odnosno preoslan Amerika na ovo. Ja sam više puta bio u Moskvi, imao sam tu čast, a obišao sam i dobar deo zapadnih zemalja. Istina je da kada stanete na Crveni trg, kada ste ispred Kremlja, da smatrate da je adekvatno i logično da ste u prestonici najjače. Ali da li će njemu da oproste takvu izjavu? Pa dobro, nije, to je teško. Šta kažete, gospodine Đošić? Pa mislim da će teško. Jer glorifikovanje Moskve, odnosno Rusije, na taj način koji je on otvoreno, a poznati je novinar, baš je iritantno što se tiče. Jer gledajte, jednog trenutka Amerikanci su rekli to pre nekoliko godina. Zamislite, Rusi vole svoju zemlju. Jer njihovi filmovi su, u krajnjem slučaju, pogledajte, od doktora Živaga, pa na neki način uvijek je bilo pritiskanje Rusije dole, kao oni su uvijek pod nekim tlakom, pod nekim pritiskom, pod nekim... I Rusi ne vole Rusiju, odnosno Rusi ne vole Sovjetski savez. A što je ne bi voleli? To je njihova država i njihova, kako oni kažu, mačuška, jel tako? Ja ne znam baš ruski, ali mislim da je to ta neka reč. Nema veze, ne znam, oni bi, otvori ja, barem ne znam, tako da. Što kaže gospodin Matović, ja sam bio jednom u Moskvi, jer to je bilo davno, još dok sam radio, i bilo je stvarno još 2001. su se one druge već krenuli napred. Pogledajte sada, to što je Moskva ima 13 miliona, ona ima 13 miliona uveče, a preko dana ima i do 20 miliona, jer dođe tu celo zaleđe Moskve i tu se radi, tu se dejstvuje i onda se poslije ide kući. Rusija je ogromna država sa 18 miliona kilometra kvadratnih i to je ono što boli, recimo, Bajkalsko jezero. Ih boli zato što je prepuno vode, što je najdublje jezero na svetu i možete zamisliti koliko bi litara Coca-Cola moglo da se izvuče iz tog Bajkalskog jezera koje, kako oni kažu, svetska baština, a ne samo Rusije. Jasno. Ali neće moći. Jasno. Hvala vam najljepše na vremenu. Hvala što ste bili moji sagovornici ovoga jutra. Hvala vam. Mihajlo Dodić iz Majdanpeka, nekadašnji fudbaler i radnik rudnika Bakra Majdanpek, jedini u istočnoj Srbiji koji 8 godina živi sa veštačkim srcem. Tačnije, ugrađenom srčanom pumpom i čeka na donora. Kako je živjeti na ovakav način i pod ovakvim okolnostima? Svoju životnu borbu pak pokušali su da nam dočaraju Mihajlo i njegova supruga Leposava. Rođeni Nišlija, Mihajlo Dodić već 50 godina živi u Majdanpeku, pa ga već smatraju Majdanpečaninom. Nekadašnji fudbaler u grad Rudara došao je pre 50 godina i svoj radni vek proveo je na održavanju teških vozila u rudniku Bakra Majdanpek. Tada Mihajlo nije ni slutio da će ga snaći dva teška infarkta koje su ga dovela da mu srce radi samo 18%.
Od 2016. on živi bukvalno na struju, sa ugrađenom srčanom pumpom, iščekujući samo jedan poziv. Poziv za put u novi život za transplantaciju srca. Do tada se trudi, ignorišući bolest, da održi stabilnost mosta između starog i novog života, odnosno mehaničke srčane pumpe. Vesna, ja sam vama navikao na ovo. Tako da je to sastavni deo mog, da kažem, tela i života. Ono što se mora, mora se. Ako hoće čovjek da živi, da bude koliko toliko, a mam pokretan i sposoban. Da li imate neki strah ili je to već sada nakon 8 godina prevaziđeno? Iskreno govoreći, jedini strah mi je, ajde da kažem, oko nestanka struje. Ima dve baterije koje funkcionišu, napajaju pumpu. Imam i dve koje su u rezervi, jer jedna baterija, utrošak jedne baterije, negde u 4,5 do 5 sati. Ima li izgleda da vi dobijete uskoro donora i da neko donira srce? Pa, nada postoji. Najveću podršku u svemu pruža mu supruga Lepa, koja je i sama onkološki bolesnik, pa im uzajamno razumevanje mnogo znači. U njihovom domu je takva atmosfera da ko dođe i ne zna šta su problemi, po njima nikada ne bi ni saznao. Mihajlo redovno vodi računa da baterije budu pune, Lepa da ga sterilno i što stručnije previje, a umeđu vremenu oni se druže, redovno putuju, obavljaju sve poslove kao i svako domaćinstvo. Bilo je malo u početku, moram da priznam, malo disanje, pa da li diše, pa da li ne, pa nije taj više, tu nema otkucaja srca, to radi mašina kao kad uključiš. Sada funkcionišete sasvim normalno. Sasvim normalno. Sluša Mihajlo, čak ja mislim da sad je više prevršen kući. Pošto manje skita, manje šetka, a odličan je, jedva čeka da ode u kupovinu. Pošalješ ga za jednu kesu, on dođe sa tri, voli po kući, najviše voli da pere sudove, da sređuje i stvarno mogu da kažem da imam veliku pomoć. Čovek počeo i da kuva. Komšiluk je redovno uz njih. Snežana je tu prva i Mihajla poznaje još iz školskih dana iz Kučeva, gde su se upoznali i nastavili druženje do dana današnjeg. Znači, on je po meni živi dokaz da svako ljudsko biće, ako ima bilo kakav problem sa prihvatanjem, a veliki broj ljudi ima, on je tipičan primjer kako prihvatanje možda najbitnije u svemu tome. Znači, prihvatiš sebe u okolnostima u kojima jesi i u stanju u kome jesi, funkcionišeš i živiš toga. Mihajlo Dodić ne gubi nadu. Veruje u svoje lekare pre svega koji su mu omogućili da živi. I veruje da će jednog dana ipak stići taj najvažniji i dugo iščekivani poziv u životu. Da mu se saopšti da je trenutak za transplantaciju koji će mu omogućiti život potpuno bez straha i bez osvrtanja na vreme koje je iza njega.